Sad ćemo i tvrdnje koje je iznao Boban Rđelović ovako malo da vam slikovito prikažemo. Pre svega, predlog za dopunu dnevnog reda što se tiče izveštaja o pretnji odborniku Zoranu Aleksiću i njegovom privođenju, podneli smo Siniša Zlatanov i ja. Predsednik Skupštine opštine nije dao reč Siniši Zlatanovu, već ga isključio sa sednici. Možete da se uverite u to. Šta smo mi tražili? Mi smo tražili, a i predsednik Skupštine je dobio izveštaj policijske uprave u Pirotu, šta se desilo u stvari i na prethodnoj i na ovoj sednici. Pa ću ja sad, zbog građana, a posle ću dati i vama na uvid, pročitati kompletan policijski izveštaj. Postupujući po vašem zahtevu, dostavljenom dana 25.9.2015. godine, policijske uprave u Pirotu, obaveštavamo vas da su policijski službenici i policijske uprave u Pirotu dana 25.6., znači za vreme prethodne sednice, postupili po prijavi Zorana Aleksića iz Pirota, koji je policiji prijavio da su ispred njegove kuće se nalazila lica koje ugrožavaju njegovu bezbednost i bezbednost njegove porodice. Policijski službenici su izašli na lice mesta i zatekli tri osobe ispred kuće prijavioca, od kojih je jedan uz upotrebu sredstava prinude dovedeno u prostorije policijske uprave, dok su se druge dve osobe odazvale pozivu dolaska u službene prostorije policijske uprave u Pirotu. O događaju obavešten zamenik osnovnog javnog tužilaštva u Pirotu, koji se izjasnio o nepostojanju elemenata krivičnog dela i koji je naložio da se zatečena lica od strane policije upozore na ponašanje. Takođe, policijski službenici policijske uprave u Pirotu su 26.8.2015. godine uhapsili i sproveli osnovnom javnom tužiocu Zorana Aleksića zbog osnovne sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeni prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Protiv osumnjičenog je podneta krivična prijava osnovnom javnom tužilaštvu u Pirotu. To je znači kompletna informacija koju sam pročitao. I kako to da na prošloj sednici 26. juna predsednik Skupštine opštine daje sebi za pravo, mimo dnevnog reda, da iznosi svoje kvalifikacije i ocene nekog elementa krivičnog dela, a za šta kaže i osnovni javni tužilac da nije postojalo, daje reč Zoranu Aleksiću, odborniku koji sami znate, kredibilitet takvog odbornika je dosta sumnjiv, i zbog čega su njemu eventualno neka lica pretila ili ne, javni tužilac je rekao sve. E, mi smo se pobunili na ovoj sednici, kao što je i šef odborničke grupe rekao, zato što predsednik Skupštine može onda znači da vodi sednicu kako god on želi, a ne po pravilima vođenja sednice i postupujući onako kako on želi. Takođe, ukazivali smo na nenamensko trošenje budžeta, pa ću ja sad i da vam pokažem jednu fakturu gde sam ja i prozvao Vasićevog direktora direkcije, da su 2005. već izrađeni projekti osvetljenja ulici Danila Kiša i šta je god već on spomenuo. Da ne bi bilo dodatne zabune, direktor direkcije rekao da je direkcija sada opet radila projekte, pa smo mi pitali zašto dva puta se plaća isti projekt. Ko to plaća sve? Plaćaju građani Pirota, odnosno poreski obveznici. Takođe, govorili smo o tome da bazen košta toliko ili toliko. Direktor direkcije je rekao da 80 miliona se ne vide zato što je to PDV, pa vas ja samo pitam kad kupite televizor i platite ga 30.000, ali vi kažete da ste ga platili 23.000 bez PDV-a, ili kažete da košta 30.000. Posle sednice Skupštine opštine izjavu Vladana Vasića da je sednica ličila kao napad na demokratiju, a iz ovoga što smo vam sad izneli, u stvari je napad da se spreči saznavanje pune istine i da istina ne dopre do građana Pirota. Takođe, još jedno pitanje samo za Vasićevog direktora direkcije, zašto 10 godina Hala Key nema upotrebnu dozvolu? Tek su sad odvojena sredstva i tek je posle 10 godina dobijena upotrebna dozvola. Videli smo takođe po stavkama budžeta da za godinu dana više od 50 miliona dinara je održavanje samo Hale Key. Mi smo više puta pričali koliko će koštati održavanje zatvora gumnog bazena kad se on jednog dana bude završio.